Iako veliki festivali kao što je Nišvil s polja izgledaju savršeno organizovano, u backstage-u se uvek dešavaju nepredviđene situacije. Ekskluzivno za RTS, direktor festivala otkrio nam je dve anegdote. Vezane su za nastupe Gypsy Kingsa i saksofoniste Kenija Garretta. Dok je publika na Nišvilu uživala u fantastičnom koncertu američkog saksofoniste Kenija Garretta, nisu ni slutili da se 10 minuta pre toga iza bine odvijala prava drama. Trenutno najbolji džez saksofonista na svetu nije želeo da čeka u backstage-u ni minut, pa se nezadovoljan uputio sa koferom pešice za Beograd. Organizatori su ga pronašli kod tehničkih fakulteta oko 1,5 kilometra od Tvrđave. Bend je već na sceni i priprema se da svira, a njega nema. Ja sustižem nekako, u mraku ga nalazim zaista ka izlazu ka Beogradu. On pešači, vuče kofer i kaže da ne želi da nastupi. I onda naravno se ubeđujemo i onda nekako pristaje, ali neće da uđe u auto, pa onda on kreće nazad pešice i mi ga pratimo i onda se penje na binu i nastaje čudo. Koncert Gypsy Kingsa bio je najposećeniji za 24 godine festivala. Međutim, zbog promena u menadžmentu grupe i otkazivanja koncerta u Sofiji, organizatori Nišvila do poslednjeg trenutka nisu bili sigurni da li će Gypsy Kings nastupati. Kad smo videli da je situacija ozbiljna i da postoji velika opasnost da dođe do skandala i otkazivanja koncerta, ja sam doneo odluku da im uplatim dodatne aviokarte o trošku festivala. Po neverovatnih 700 € po karti od Marseja do Sofije, ali prosto je trebalo spašavati festival i oni prosto ništa nisu bili preduzeli, niti kupili karte. Jedan od osnivača grupe, Pako Baljar, dobio je na Nišvilu Grand Prix festivala koji nosi ime Šabana Bajramovića. A kada se francuskoj grupi na bini pridružio orkestar Fejata i Nebojše Sejdića, nastali su trenuci za pamćenje.